Bog ima unutra. Neko se ko Bog uvalio. Ima li koga? Ej! Ko je tamo? Ovde je pre svega i iznad svega čovek. Ja sam tebi lepo govorila da staviš katanac sa šifrom. Izlazi napolje! Šta radiš tu, čoveče? Kako si smeo da uđeš u tuđe? Pazi, možda je neki manijak. Poginuo je najveći čovek na svetu. I svi bi mi trebali da plačemo i crninu nosimo. Koji čovek? Ernesto Che Guevara. Nema nam više gerilce. Ernesto Che Guevara, najvećem revolucionaru ovoga sveta, koga ubi Barjentesova puška kleta. O, veliki Che Guevara, što po svetu kao mađioničar čuda stvara, revolucije diza i razgara i smrdljivi kapitalizam obara. Ti nisi bio željan vlasti. Hteo si da pripadneš radničkoj klasi. Ti nisi bio željan ministarskih kabineta. Već si se borio za sreću celoga sveta. Da ne bude granica i međa. Da niko nikoga ne vređa. Da ne bude razlike između sela i grada. Između umnog i fizičkog rada. Da ljubav svuda vlada i da svako živi od svojega rada. Ti si simbol našega veka i vera u malog čoveka. Ti izraste u bogo čoveka. Tebe nisu zaplašili američki atomi. Ti ustade da se zverski kapitalizam slomi. Vreme nisi da kiseli čeko, već i svima otvoreno reko, imperializam se mora rušiti. Više ovako već ne može biti. Ura, napred u borbene redove! Babi. Patria o muerte.
Ja sam iz Ekspresa. Samo reč ne. Kako ste došli na ideju da napišete ovako, mogu slobodno reći, sjajnu poemu? U suzama. 9 dana sam je pisao. E, Valas je i napisao. A kada ste prvi put čuli za Che Guevara? U mom rodnom selu. A vi ste pesnik, ne Ivac? Ne, ja sam izvorni pesnik gerilac. Zato se to ne vidi na meni. Molim vas, samo jedan trenutak. Ovdje ste, dobro, ostavim, molim vas. Kako vas nije sramota? Da baš na dan komemoracije ovakvog jednog najvećeg revolucionara sveta krčmite njegovu uspomenu kod je na pijaci. Stani malo da slikam, pa posle kritikuj. Hvala, druže. Guevara je pao, Guevare su žive. Da li vaša poema može negde da se kupi? Žao mi je, šarmantna gospođice. Mnogi mi traže, a evo već 20 godina nisam ni stih objavio. Boga mi, za ovako oštre stihove mora da si imao dobre kuraži. Ovo je fantastično. Vama ću da dam original. Moj ste tip. Kako je gospođicino lepo ime? Margarita Solovljeva. Babi Pupuška. Poeta naturalis. A odakle ste? Ja sam Ruskinja. Ruskinja? Pa di si, bre? Ja celog života tražim jednu ovakvu pravu, rusku, marksističku ženu. Sa dušom širokom kao nirvana. Ne, molim poslati. Sa zadovoljstvom. Dostojevski. Tolstoj. Puškin. Černiševski, Gogolj, Majakovski. Sve sam ja to čitao od korica do korica dok sam ležao u gipsovom koritu 3 godine. Jadni čoveče. Ali sam zato sebe izgradio, izdigao u slobodnog mislioca. Jelda, kako ste se povredili? Kičmu mi je smoždio idiot, kapitalista. Dok sam učio zanat pod životinskim uslovima. A, to ne pamti ni istorijat proletarijata. Sudim se sa državom već 20 godina da mi da invalidninu. Ja sam mislila da ste vi neki književnik ili neki umetnik. Ja sam stavljen van zakona. E, šta će drugarica da popije? Ako imate kvas. I on samo nacionalna pića, kraken i kabesov. Mogu ovo žuto. Eto žuto. Ej, babi, izašao si u Ekspres politici. Gdje da vidim? Ne, prvo da platiš. Daj, ej. E, ovdje piše pored toga što si revolucionar da prodaješ i kajmak na pijaci. Jo, koliko ima o tebi? Kakav seljak. Pa šta sere ovaj novinar? Ja sam proleter. Ortodoksni marksista koji se bori za opstanak. Ajmo u redakciju. Ako neće da naprave ispravku, napravit ću skandal. Ovo da se ispravi pod hitno, dok celo izdanje nije otišlo u narod. Šta je drugo? Šta nije jasno? Tačno je da sam ja zadivio 3000 intelektualaca Beogradskog univerziteta. Ali kakva je to pišurija da sam ja zemljoradnik? Mene su seljaci upropastili kao što su Che Guevaru izdali. Ja hoću da vidim vašeg glavnog urednika Ekspresa hitno. Sad nema nikog. Pogledajte, druže, dole u prelomu, možda nešto hitno cenzuriše. Nije tu, to ja najbolje znam. Imate njegov kućni telefon. E, to se ne daje. Onda da kažete ovom vašem novinaru Dučiću da ću ga tužiti zbog potpog falsifikata. Ma goni se, debeli. Vidi na što ličiš. Pusti obradu kao četnik. Lako je bilo Gorkom da piše kad je za sobom imao ceo narod, a ne ovakvu bagru koja te odmah teraz praga samo zato što si nepoznat.
O, najzad ja tebi da čestitam na ženskoj. Bože Konaković, kiparski umetnik. Te nađu ste ovog divljaka. Ajde, bre, otkrši. Ajde, kupi pilence pa da napravimo gospu. Jok. Pa baš mi se jede piletin. Ma otkači se krpelju jedan. Dobro, ortak, šta se ljutiš? Ja sam žena fluidna, prefinjena, nematerijalna. Unesite me na svom Pegazu, u oblake. Šta je inspiracija? Pišem ugovor o večnoj ljubavi. Smrt će biti kazna za ono ko izda. Hvala. Ne želim da me ubijete. Jedva sam živu glavu izvukla iz onog prošlog braka. Imate vi neki stan, a? Piše, ima tu plave braće. Svojte, raskomodite se. Budite kao kod svoje kuće. Što je sila? Sad ću da naložim. Pa ćeš meni jednu ovakvu bistu da napraviš. Znaš da mi je potrebna za nadgrobni spomenik. Kad kapneš lovu. Što si bre ne čovek? Pripisat ću ti imanje, pa kad umrem, ti naplati. Gospodi, ovdje sve krvavo. Izvinjavam se. Sino sam imao cepačinu. A ja sam takav. Teram do krvi. Ajde sad da počneš moju bistu. Neka Rita vidi koliko si veliki umetnik. Napravi me kao Che Guevaru. Idem da rađem neke panjove. Smrznut ćemo se kupiti. On je opasan obraženjak. Jesi vidjela kako ti se ulizuje? Pošto je mlađi od mene, ti ako hoćeš da ostaneš nasamo sa njim, ja ću se povući. Jer neću da smetam. Jer neću da prisustvujem takvoj sceni, jer će to izazvati najveći potres u meni. Miljenki moj, zar će on to pokušati, a? Neće. Šta to radite? I što to radite preda mnom? Knjavaj, bre. Rita, pa jesi li svesna što činiš? Ja sam gospodar svojega tela. Ti si obični zaostali patrijarhalac. Ja zahtevam od svakog čisti marksistični ljubavni moral, koji je najjači na svetu. A ti si jedna infantilka, jedna nymfomanka i bludica. Kako si mogla sve da zaboraviš i da se njemu daš? Koga ja ne bi pustio ni na krvaču. Dragi naši pioniri, dođite nam opet. Hoćemo! Činja, hvala. Ajde, deca, ajde. Druže, sekretar je. Tu je opet pisac onog pisma i molbe. Je li to zakazano? Ma znate ga već, dolazi stalno. Neće vas pustiti na miru sve dok ga ne primite.
Evo, šta zakon kaže. Vreme provedeno u svojstvu učenika u privredi ne računa se u staž, bez obzira na godine života učenika. Kad ste tako moćni, ajde onda da menjamo zakon. Monteskije kaže, duh zakona potiče od dozdo, iz naroda, a ne od dozgo od bogova i vladaoca. Tačno je da vas je zakon najoštrije pogodio i da se čitav slučaj skomplikovao za ovih 10 godina koliko se to povlači, ali... Pogledajte samo ove moje slike iz jadnog šegrtskog hoda po mukama. Dok kao mladić nisam prešao u grad na zanat, bio sam zdrav kao dren. Kupao sam se u nepresušnoj reci bujicom žubora po suncu i mesecu. Moje odlaženje u šumu na čitanje po ceo dan, a nekad i noć, bilo je za seljake neshvatljivo, jer takvog čoveka nikad nije bilo u tom mestu. Kada me je moj idiotski majstor uzimo na zanat, mojim roditeljima je rekao: od danas ću ga ja tesati. Moje je meso, vaše su kosti. Onaj kome ja dam diplomu, znajte da je najbolji majstor. Uništen sam tako najsurovijom eksploatacijom, jer dok se moj majstor kladio na konjskim trkama i razbacivao novce među mladim ženama koje je prosto kupovao, ja sam dizao i po čitav dan tukao 8-kilogramskim čekićem. Usled gladi oslabila je otpornost organizma, koštane veze, i jedan moj kičmeni pršljen je iskliznuo. Ali invalid rada nisam postao nikad, jer je gazda Milivoje ubedio čak i sud da sam i ranije bio bolestan od urođene tuberkuloze kičme. Zar mi imamo toliku našu socijalističku industriju, a ti otišao kod privatnika, protiv kojih se mi svuda borimo? Ali ja sam naivno verovao da nas je novo društvo lišilo tih kapitalističkih elemenata i da zakon države štiti svakog od samovolje tih najpokvarenijih tipčina. Shvatite, čoveče, tu više nema ni socijalnog ni pravnog leka. Vaš slučaj je davno stavljen ad acta. Meni je potrebna hitna pomoć, inače mi nema druge sem u smrt. Hajde, drug, nemojte tako. Natrag u selo. Znači, i vi mi lično potpisujete smrtnu presudu. Umirem. A što si ljud? Sve sam bolnica obigrala dok sam te našla. Ma beži, sklanjaj se. Nisam ja onaj tvoj šaka što se sa svakom liže. Jo, kakav si. A vidi šta ti je Boža poslao. Pogledaj. Napravio skicu za tvoju bistu. Pa što se nije smilovao da vidi svoj model dok sam još u životu. I otkud to da odjednom hoće mene da vidi? Pa mislili smo, možda si nešto uštedao ovde u bolnici, ne trošiš, i mislim, možda i neka oštetica pala, pa možda mu daš za materijal. Kakav materijal? Pa za bistu. Ste vi, vele majstori, da izmuzete čoveka. Koja ošteta? Ja, babuška, šta mu je? Došao je sa dijagnozom da je pao. Smrdevina. A on čovjek boluje od raka. Ja. Nisu mu ni rekli. Eto, takav će i moj kraj biti uskoro. Gde ćeš? Pa ne ostavljaj me opet. Možda i ja imam rak.
Noga ti je lepo zarasla. Možeš sutra kući. Kakvoj kući, ljudi? Pa ja sam skroz izmrcvanjen. Organizam mi se raspada. Nisam ovdje bio ni mjesec dana. Nismo im panja za izležavanje. A vi bi samo nas da se otarasite. Nas radnika. Hoću i ja u Švajcarsku kao i svi ostali. Na sistematsko ispitivanje. Ispitali smo mi tebe dobro. Ali po mojim simptomima ja imam rak. Dajte mi bar igalo. Bilo bi bolje da uhvatiš neku žensku i pravac Kalemegdan pa će i rak nestati. Sutra dobijaš otpusnu listu. Pa kada opet da se javim na pregled? Tu nema više šta da se pregleda. Nema svrhe da dolazite. Znači, nema mi nade. Pa zdravi ste, verujte mi. Ostavite tu lažnu etiku. Priznajte da umirem od raka. Ti i ja nemamo šta više da raspravljamo. Ovdje si mi se popeo. Dakle, tu mi je kraj. Baža po jedna. Upadaj, Branoju! Daj ruku! Otpada se mi muda, čekajući da neko stane. Svako prezire proletera. Dokle, zemljače? Za igalo. Opa, bato! Biće pitatine! Ama ja umirem, čoveče, od raka. Idem da tražim spas u igalskom blatu. Zar je tako strašno? Metastaza, zadnja faza, nije fraza. Zapali jedno. Vreme moje, snom mrtvijem spava, suza moja, nema roditelja. Studirao sam ja Njegoša 3 godine, dok sam ležao od kičme, u gipsu, u risnu, u zadužbini drv Vasa Ćukovića. Slave ti, u Vasa Ćukovića si ležao. Da. Ovaj vazduh preporađa. Nije se slučajno ovdje napisala najgenijalnija knjiga, Gorski vijenac. Već se osjećam bolje. To je pravi čegevarizam na delu. Snalaženje u prirodnim uslovima. Organizacija plana bila je izvedena uspešno. Sagradili smo sklonište, utolili glad ježevinom. To nekima ne polazi za rukom celoga života. Nema više. Na spavanje.
Raziđite se, ljudi, navučite mi miliciju na vrat. Figa mečka, ja sam koji svi ostali bolesnici. Šta mogu što liči na Marksa? Ajde, pomoz Makse i Bože, da mi ovo lekovito blato spasi malo kože. Što radiš ti oči, jele? Isto što i sam ovaj bogaljasti svet. Oklesi, gdje živiš? Trenutno pred vama, kao što vidite, proletarski. Od čega živiš? Od ideja. Kako to? Ja vas ništa ne razumijem. Meni je žao što ne možemo da razgovaramo na teoretskom nivou. Imaš li tu kartu? Čoveče, pusti me da udišem ovaj svež vazduh i da mi uđe u kosti ovo lekovito igalsko blato. Ja ću se odužiti stostruko. Napisat ću moju poemu. O boko! Divna! Zalivu Jadranskog mora. Pusti čoveka, vidiš bre da je ispravan. Ajde, nemoj da me mrcvariš. Zabedi 2000, da zapinješ me ko pravo Hrista. Mnogo si prgav. Samo još malkice, bit će genijalna slika kad ti kažem. Istorijska. Pa da bome kada sam ja Hristos ovo vremenski. A ti zato ne budi juda, nego povećaj sumu. Uvuci stomak i čuti. Ima ovdje nekih džentlmena, a? O da, ima takvih. Pazi, kičma, evo ja ću, on je invalid. Kakav invalid, na ovom poslu nema invalida. Vi ste umjetnik ili ste samo inspiracija drugima? Ja jesam umjetnik, ali sam pre svega revolucionar. Mnogi su me slikali, ali nikako da uhvate moju idejnost, moju misaonost. A, da je tu jedan Picasso. Umjetniče, mir! Nemo da te sad ovdje pjesnem. Ja sam samo hteo da vidim da li mi te sise zlo ili dobro misle. Da. Oše da se pogodimo. Otvojeno ću ti reći. Ako si ti umjetnik, ja sam, to moraš da znaš što znači. Teftonka. Kod nas je mera u krevetu 9 puta. Ako to možeš da ispuniš, onda si... Moj tip, dakle? 9 puta. Pa i ja sam teftonac. Zbog hormona. Hormoni! Ne dam.
Neko kuca. Gde ćeš? Ne oblači se! Neko nas je uhodio i gledao. Moj pokojni otac. Svarno si me raspario. 10 tvojih 9 puta, parazitu jedan. Čekaj malo. Vidiš da nismo sami. Ne znaš ti ništa o ženama, jako si sprcu 40 godina. Šta ću sad? Da stanem na prozor i pozovem prvo koji najde, a? Teftonac. Znaš li ti šta je to metastaza kod čoveka? Nisam ja beskurica. Ćelije mi se žive raspadaju. Majde, to su priče za malu decu. Meni treba ona stvar ko vatrogasno crevo. Sad više nema šale. To je pitanje života ili smrti. Ja istinu znam. Meni se bliži kraj. Pluća, samo što mi se nisu stropoštala. I lekari to znaju, ali niko ne sme da mi kaže istinu u oči. E, ti sad treba da budeš taj majstor. Kao što je Sokrat, čuo si, porađao istinu, tako i ti mora da iščupaš dijagnozu. Razumeš, predstavi se kao moj rođeni brat, jer samo se najbližim rođacima saopštava taka istina. Samo da pogledate njegove snimke. Ma što se vi zamlaćujete time, čoveč? Znam ja cel taj slučaj. Dolazi on ovdje kod mene više od 10 puta. I ne samo to, nego je bez uputa odlazio kod mojih kolega ovdje po gradu i bruko me. Ma nećeo se nervirati. Ma što se tiče tog njegovog raka, nema tu ništa. Živeće on i mene i vas. Njemu onkologija ne može pomoći, nego psihijatrija. Biće da je to vama potrebnije. Ko vas je pustio unutra? Moram svim sredstvima da se branim protiv ovakvih licemera kao što ste vi. Ja imam ogromne bolove. Ja ću vam reći šta ste vi. Jedan običan kanceromanijak. Vidim da sam džabe dolazio ovamo. Ali raskrinkat ću ja tu vašu mafiju u belom. Kako je, babi? Ne valja, mili brate, umirem na sat. Šta je, babi? Ko pete, babi? Dok drugima pevačice pevaju od besa, meni creva pevaju od gladi. Jesi ortak? Nisam ja tebi nikakav ortak. Ti si ko šakal, sebi da prigrbiš sebi. Pa spasao sam te one nifomanke. Da je nađe, udara čuku sa svakim. Ha, znači i tebe je zajebala. Zajebo sam ja nju. Eno je sad pere gaće onom trulom Siniši. Glumcu? Opasno je prnuća gore. Znači i on ima rak. Banku bre, ej! Ej!
tvrd je na ušima. Mora pravi se lud. Banku, bre, ej! Banku! Zašto banku? Kako zašto banku? Za upotrebu WC-a. Otkad se pa to plaće? Moraš da se praviš mutav. Prljeta ovde ko svinje, ko će za vama da pere tu? Šta je tebi? Mokraće je nešto najčistije. Ona je dezinfikujuće sredstvo. U mom selu kad se neko poseče, mi smo rane s njom ispirali. Da li je Siniša tu? Jeste, ajde uđi. Burno pozdravljena, poznati francuski filozof, književnik, državnik. Kakav je ovo smrad? Što dopuštaš to? Opet je sve zagadio, pomozi mi da ga odnesem do obale, moram da ga izribam. Čekaj da vidim šta kaže Sartre. Surove napade ovih posljednjih, koji su mladiće i devojke neštedini... Ušto neće kod nas ovako da se zahuva? ...i udarali debeli pendrci na glavi, studenci su odgovarali travom kišom kamenica, gvozdenih šipki i kamenih kocki. Ajde, kinematografija naša. Drži još malo. Gde si, Che Guevara? Šta po svetu čuda stvara. To ti je slobodan čovjek, on ima stav. A ja? Igraj četnika, igram četnika. Igraj partizana, davim se u blatu. I šta sad ja imam od svega toga? Hemoroide! Neka, danas ste vi počeli da sahranjujete Sinišu. Pogledajte ovo lice. Tražit će oni tu. Ajde, jel ima negde ovako lice na svetu? Ajde! Prvo da te okupam. E, viš ti šta ja radim, moj Raduška. Pa da, kad si sama ostavila najgenijalnijeg čoveka svog života. Hoćeš afirmisane umetnike, bajare, glumce, kurce, palce. A gde si se ti izgubio? Babi, živo sam spasavao. Jesi li pisao nešto? Nemam i druge. Moram da se uhvatim u koštac sa kancerom i da završim svoje životno autobiografsko delo dok još imam snage. Ajde, vrni dupe! Treba se spremiš. Gledamo njegov film večeras. Biće na televiziji. Naš Vera. Rade ne može više da dođe. Ja sam zadocnio na sastanak. Eto, ja sam zadocnio. Opet me špioniraju, kvare mi sliku i ton. Bravo, golubice. Možeš da spavaš ovde. Onako skotski da se poneseš posle mog velikog trijumfa na komemoraciji. Ti si, Raduška, krije što si me tamo ostavio. Verujem, između mene i Bože nije bilo ništa, ma baš ništa. Ja sam tek posle otišla s njim kad se ti nisi javljao. Ja verujem svojim očima,
a video sam te kad si svojom rukom nameštala njegov ud u svoju pizdu. Gospode, pa sad ću da skočim u Savu. Ja sam ga bila uhvatila i držala, jer nisam dala da mi ga utera, jer ja volim tebe. Ali ti to majstorski pretvaraš, laž u istinu. Ali tvoja perfidnost nije shvatila još ko sam ja. Ajde, Šardonjo! A gde ga vodite? A gdje bi ga ti vodila? A to bolesni čovjek. On je nekad bio i do mladih. Odbi! Odbi. Bolestan čovjek ne odi ako nisi on. Mangupi mi namestili. Mame mi, mile. Ma nemoj, mangupi. Ajde, nemoj tu da mi glumiš. Nismo mi sisali vesla. Ulazi. Drugarice, pokupi svoje stvari. Mora da blombiramo stan. Babi! Da je, šta gledaš? Jel igra mečko? Da mu ti nisi neki jaran, a? Ja imam neoborivi alibi. Ja sam ležao mjesec dana u državnoj bolnici u Igalu. Pići, nije ti ovo Pariz da demonstriraš. Pići! Drugarice, bez zadržavanja. Šta ćemo mi sad, Raduška? Rekla sam ti da brak ne dolazi u obzir. Ajde, molim. Reci, ja sam ti prijateljica i gotovo. Ko je crna prijateljica, to ko se ljaka ne prolazi? Mi moramo da se predstavimo najzvaničnije. Kaži da si mi žena, makar fiktivno. Gde si, babi? Šta je, babi, vučete rodni kraj? Vodi mladu na gledanje. Hoćemo li pesmicom da preslavimo? Dodajte mi čamac da prevezem seku, bele noge prala, u rjeblicu pala. Niti sam je muno, niti sam je gurno, sama noge prala, u rjeblicu pala. Da se kriješ, pa nisi špijun. Hoću kroz grad da prođem jednom revolucionarnom pesmom. Nešto u novinama, prodao bi sve do jedne. Biće, sprema se. Kad ja umrem. Znaš li zašto te volim, sine, brate Srbine?
Znam, znam. Ali nisam ja jedan od onih koji ti misliš da jesam. I koji bi voleo da sam. Ova brada nije brada klanja, već brada razočaranja. Da sam ja predsjednik Republike, ne biste vi imali te vaše posede koje još proširujete, te traktore, te kombajne, limuzine i milione u banci. Sve bi ja vas nabio u komune s bajonetima. Opet mi ti mitinguješ, a? Što je, nije sloboda govora? Pazite i čuvate ove Četnikoviće, a nas, marksističke gerilce, progonite, jeli? Niko tebe ne progoni, samo hoću mir. Hajde, razlas! Razlas! Hajde! Zvolite, ladna ledena, zvolite! Zvolite, mlada rangada! Zvoli! Evo ga ovaj! Babi suče, Dijarko, a koja ti je to? E, si, Rajkula! Gde si me? Jesi iz Beograda? Da ti predstavim suprugu. Evo la, svaka čas, svaka čas. Žergut! Je ti to zbog Milosova? Što? Ništa od njega nema, eno ti ga kog u Bavante, svaki ga dan voze. E, bre, ko što da plati? Jeli, ko je s njim? Grujica? Nije Gruja, nije. Ne čekaj. Šta mu je? Je nešto ozbiljno? Šlok! Šta mu je? Ode on! A ti radi sam ili da javiš za oca? A gde da ti javim? Imaš li ti uopšte adresu? Naravno da nemam, kad ste mi vi sve uzeli. Jesi li uspeo, jadniče, i ti da se oženiš? Uspeo sam, što je retko ko u selu, da nađem sebi ženu iz idealne ljubavi i po sobstvenoj volji. Prima li ona bar platu? Ne. Piši propalo. Pa red bi bio da pozovete na ovu snaju goste. Bolje se vrći odakle si došao. Grujen će te sveg zgromiti. Stigla mu neka tvoja tužba. Koliko još ima, a? Još malo. Šta mi ovo što je trebalo? Šta mi je trebalo da dolazim u Selendru? Pa ti si rekla da voliš prirodu i čist vazduh. Ja ne mogu više. Ovdje sam ja proveo svoje detinjstvo. Kako nisi valjda u ovoj šumi ovdje? Da, da. Kad bi mi braća spalila knjige i odelo, otac protero iz kuće, po nekoliko dana sam provodio ovdje u ovoj šumi, skriven bez hleba. Ponekad sam jeo i lišće. Ajdemo, ajdemo. Evo, to je taj moj robinzonski kabinet. Jo, šta je ovo, brale, po Bogu? A? To je moja čuvena rezidencija, Čegevarinska. To je jedino što sam nasledio od majčevine. A šta čuvaš tu, staru dil? Vredilo je to mnogo više, samo je upropašćeno od vlage. Šta je tu stvari bilo, ali nema gde da stane. Pa makar malo si održavao, nego ti samo navlačiš ko jazava, ko veliš trebačec. Šta je ovo?
Ko? To je auto Feder. Moj diplomski rad. Ovim rukama sam ja to napravio. Ti majster. Pa što nisi radio, nego pustio taj trbuh? Skršila me bolest. Koliko puta to da ti govorim? Zadrljaš kao moji idiotizirani roditelji. A šta će ti svi ti papiri? Pa ja bi te sve u ogan! Ostavi se toga, Blesuljo! To je moja arhiva! Kakva si ti intelektualka? Tu treba svaki papirić pregledati, pročitati šta piše. Života me to stavila, ti bi to da porikaš i popališ. Evo, to je prvi tom mog životnog dela. To je autobiografski filozofski spis. Kako sam sistematski uništen od idiota. 20 godina sam ja ovo stvarao i još ga nisam dovršio. A ovo? Je li ovo arhiva? A meni pregovaraš zbog Bože! Monstru me jedan! Dobro! Pusti me, pusti me, pazi mi na kičmu, pazi na kičmu. Joj, čekaj. Pojahajmo do Pariza! Ali, babi, idiot, to nije lepo, naslov ti nije lep. Ne može cel sve da bude idiot. Zašto ga ne nazoveš? Šumska zver, morsko čudovište i ružičasti cvetić. Ja sam taj roman čitala kad sam bila mala, zveo se Šumska zver, morsko čudovište i ružičasti cvetić. Zar nije lepo? Ma, pusti me, ženo, dosta mi je tog čegrtanja. Zar ne vidiš da je oko mene sam goli kulak koji me već pretvorio u živog leša? Zbog njihovih sopstveničkih odnosa ne smijem da se primaknem očevoj samrtičkoj postelji. Puče mi mozak kako da ispametujem neki revolucionarni izlaz. A ja bi to po kratkom postupku. Tras! Presećeš ribu pa na tas. Ovo me ono i da svi budu zadovoljni. Presekli su oni ribu između sebe. Nagovorili su pijenog oca da me ispiše iz testamenta. Bolje ti meni da skuvaš jednu kafu, umjesto što mi daješ te idiotske savete. 3 dana je nisam okusio. A od čega? Kako? Snađi se. Ja se ovdje borim sa najtežim mislima i taktikama, a ti ne možeš u jednom najbogatijom šumadijskom selu da se snađeš. Tako bi kao Tanja sa Čeom u gerilu. Evo ti kafa! Dosta mi je tebe i tvog marcizma! Ti si mi je tvoja svojina! Idem natrag u Beograd! Očekivao sam ja tvoju izdaju. Pa sam sakrio tvoj ruksak i tvoje dokumenta. Tobož Ruskinja, a ono Jovanović... Lopove jedan! Iz Vrčina! Lopove jedan! Namazira se ti svim masama! Šta brljaš po tuđim stvarima? Nisam ja tvoja večana žena! Pazi! Bar majka im sarske Rusije! Pazi na rukopis! Tvoji su obični gđuvani! Pazi na rukopis! Evo ti tvoj rukopis! O, jebeni moj bračni živote! Nisam te tako zamišljao. Javiše ti, braća, dalje Milosav gotov. Je li moguće? Ej, jadna udovice. Ostala si bez svog supruga. A, jesam. Ostala sam. Pa jesi li sada zadovoljna? Najstariji sin ti je postao gazda. Sve nasledio. I šta će da učini sa očevinom? Sve ste mu pružili,
A ipak se nije oženio. Samo se premješta iz Ladovine u Ladovinu, od čobanice do čobanice. Šta sam tu ja kriva? Niko nije kriv, a kriva si što niste podelili svima podjednako. Ovako se predstavlja kao da je samo njihova očevina, njihov otac. Teo si Zana, škole, eto ti Beograd. Ma nemoj, Beograd. A šta bi ti sa imanjem? Tačno sam govorio kad smo se ono posljednji put iskupili svi zajedno, da se naše ovo imanje, koliko ga ima, iskrčmi pošto zašto i da se sagradi jedna velika grobnica. Tako da bar ta grobnica ostane iza nas. Napolje! Babuška, srce ti je od kamena. Otac je svakda samo jedan. Šta imaš da ideš na groblje? Sad ćeš tamo da vidiš gomilu nabacane zemlje. Ovde se sad rešava naša sudbina i budućnost. Znam, samo nešto sam zaboravio. Lepo ste me udesili. Ni rođenom ocu na sahranu ne sme da prisustvujem. Šta tražiš, sad nesretniče ovde? Ništa. Stani tu pored vrata i gledaj da neko ne naiđe. Ne diraj Grujanove stvari! Kunim te Bogom! Ne diram ja ništa njegovo! Glavom da se nisi šalio! Da uzmeš njegov pištolj! Ostavite stvari!
Ma tu sam nešto zaboravio svoje. Vrti sve na svoje mjesto! Što pucaš, sad ću ja da ti dam! Ma ima tu moji stvari, ajde! Nema ništa tu tvoje! Idi, idi! Grujo, nikoga ne puštu taj orman! Šta li sam tužna dočekala? Što si dolazio? Pusti mi raditi svoj posao! Samo pištolj je gov, da nisi pitno! Zakraći me što sam te pustila u kuću! Jesi li uzao pištolj? Gdje si ga sakrio? Šta će mi pištolj tvog kriminalca? Jesi li ga stvarno uzeo? Tu je testament. Šta ćeš sad? Treba nam drugi primjerak. Gdje je? U opštini. Ti si lud. Ajde. Vraćaj mi moji 5000! Koji 5000? Ukrao si mi zrekle! Ma ajde! Vraćaj mi moje pare! Pogledaj ti to bolje tamo! Ukrao si mi poslednju moju sirotinju! Pusti me kad ti kaže, prokleta žena, beži! Vrati mi moje pare, pse to jedno bedno! Tako to ono moje mleko proklelo što si ga na sisi sizo! Vrati, babuška. Ma šta da vratim, nemam pare ni za prevoz. Uzeo si. Pa nemam pare. Znaš da ti će Janku knjigu, majka ne laže. Pa što ti misliš da je to tvoja majka, Ruskinja, koja ti sve dobro činila, jeli? Neću se puštiti dok ne vratiš 5000! Šta ti? Pare na video, iću ti sad ovom ciglom glavu razbiti. Čekaj. Evo ih, vraćaju se. Spreži se mene ako nas Grujan uhvati i ne znaš ko je Grujan. Hajdemo. Vrati mi pare, vrati mi pare, vrati mi pare! Pa pomozi mi, šta me gledaš? Raduška, pohapsit ćemo se. Ulazi. Neću, ne smem. To je naređenje. Idi ti. Pa vidiš da sam ja širok. Neću, ne dolazi u obzir. Poslednji put te upozoravam da poštuješ moje direktive. Ja idem odavde. Stani! Pa nisi ni maknula. Lopove. Lopove, uzeo si ga. Metak je u cevi. Oterećeš me na robiju. Ništa se ne vidi. Polako. Svi testamenti su ti u onom ormanu levo. Hvala, kurcu. Donesi još, daj još sve. Šta učini, idiotkinjo jedna?
provaljuj vrata. Izgoreće će sva arhiva. Dana tandrljaju o tome. Kakve demonstracije? Ovi školarci beogradski bune se, traže svoja prava, a ja pomislim baš kada sam tebe vidio da si ti tamo mešan. I jesam. Sve sam ja to svojim 20-godišnjim ideološkim radom pokrenuo, izbudio mladež. A ima li mrtvih? Kažu da tu neprijatelj buškirovari. Znači, počelo i kod nas. Vozi me pravo na filozofski fakultet. Hoću na licu mesta da vidim šta se tamo dešava. Ja idem samo do zelenog venca. Samo smo čekali na krik gnevnog negodovanja koji se razleže sa svih strana, pa da progovorimo. Naše su oči bile otvorene. Videli smo kako se neprijatelj sprema i diže. Ali nismo dali znak za uzbunu. Pustili smo narod da sam nad sobom bdi i stražari. I narod nije spavao. Narod je zazveketao oružjem. Pokažim ti. Ne, ja sam jebeni radnik iz baze. Jer jeste uzeli vi stvar u svoje ruke? Unutra mogu jedino studenti. Znam, samo da pozdravim demonstrante. Pusti ga, to će ga vara. Da. Jesmo li rekli da moramo čuvati autonomiju univerziteta? A samo da pozdravim čovječa. Neće, pa... sunce, ti krvo, ja sam se za ovo borio. Revolucionarna vladavina jeste despotizam. Tako je! Slobode! Protiv tiranije! Ali, ne zadovoljavajući se time da razoružaju mišicu naroda, oni pokušavaju još i najsvetlije izvore njegove snage da otruju. Nikad mi u životu nije bio slaži zalogaj nego ovaj, genijski. E, pupuška, postavi malo i za drugi. Pa dajte Čeju da jede. Če je naš. Jel' tako Če? Pa nismo mi socijala. Što si bre obraži? Je to zato što si ti studentkinja, ja nisam. Znači, opet po klasnoj razlici. A danas se voze u kočijama i bludniče sa bivšim markizama i baronesama. Tako je! Kada gledam... Jeli, jesam ovo čekao godinama? Šta će vam ovi glumci, kusci, palci? Kakva francuska revolucija? Čitao sam ja to dok sam bio šegat. Ovdje treba nova krv da se lije. Oštre ističu svoji... umetnički ukus, kako pomalo već usvajaju pravila otmenog ponašanja, kada gledamo kako se ovi markizi i grofovi revolucije... Dole, civilna buržoazija! Dole! Žene! Žene bogatim ženama i kockaju kako privezuju raskošne gospe, drže poslugu, nose skupocena odela. Kada njih gledamo... S pravom se možemo upitati,
Jesu li oni opljačkali narod? Ili stisnuli kraljevske ruke pune zlata? Mislim da je nepotrebno dodavati još neke crte portretima koje smo naslikali, oni su već završeni. Nema sporazuma. Nema primirja sa ljudima koji su mislili samo kako će opljačkati narod nadajući se da će to pljačkanje ostati nekažnjeno. Nema sporazuma. Nema primirja sa ljudima za koje je republika predstavljala špekulaciju, a revolucija zanat! Drugovi, ne gubimo vreme džabe. Nemojte se, drugovi, igrati. Revolucija se ne diže u dvorištu. Che Guevara je nije čekao u svom ministarskom kabinetu niti u doktorskoj ordinaciji, već je otišao pravo u gerilu. Sledimo njegov primjer, drugovi, i izađimo na ulice. Na ulice! Drugovi, pustite me! Napred! Zbimo borbene redove! Ovo je provokacija, drugovi, ovo je provokacija! Mi ne smo biti naivni i dozvoliti da nas provokatori izvuku na ulicu i ponovo potuku. Mi imamo naš akciono-politički program i zajednički izvesanu platformu. Pazite, drugovi! Drugovi, još smo u fazi konsolidacije i moramo biti budni. Nemojte da se među studentima uvuku provokatori, antisocijalistički elementi, agenti stranih službi, kao zenicu oka svoga. Moramo čuvati autonomiju fakulteta. Ovo je jedina revolucija. U organizaciji naših kolega sa Filmske akademije prikazat ćemo revolucionarno filmsko... Ima revolver! Sam rekao da je opasan! Ujmo na područje! Sekretarica Paćomkin! Imate nekog pametnijeg da sa mnom pregovara? Gde je vaš organizacioni komitet? Hoću da razgovaram sa vašim pretpostavljenima. Čiste vi sve poružje. Samo im još ti pališ. Ja to zahtevam, to je moje pravo. Hoću da objasnim. Ja sam ovo sve pokrenuo i bio vizionarski predvideo. Thank you.
Zdravo, druže. Imamo nalog da privedemo Radoša Babića iz sela Ivankovca, za koga znamo da se krije ovde kod vas. Ali našim pregovaračima je zagarantovana autonomija univerziteta. Ali radi se o opasnom kriminalcu, a uz to još i nestudentu. Evo, to je on. Ej ti, provokator, smesti u akcijni odbor. Jer počelo. Srećne vam rane, junaci. I mene su tako prebijali u selu. Ajde, Guevara, ispali neku parolu. Sazrelo je vreme davno da pepeo kostiju i prolivene krvi nove i stare buržuje uništi i smrvi. Rekao sam vam da morate da nađete voki-toki. Razumeš šta znači nema? Nema. Znači da ste loše radili. Kako za mene ima, a? Ajde, nosi to Borjanu. Šta ćemo s tobom? Gerilac Babi stavlja se demonstrantima na raspolaganje. Slušaj, Če, da te mi nešto lepo sada zamolimo u ime akcijnog odbora. Cenimo tvoju revolucionarnu prošlost, ali tvoje pizdarije više ne možemo da tolerišemo. Pa kad si vidio revolucionara bez oružja? Ma, nije samo to u pitanju. Imamo i štampu na vratu i onako pišu svašta. Treba još samo da se rastrubi kako sakrivamo provalnike potpaljivača opštine. A to? Ne nasedajte izmišljotinama i igrama agenata. Tamo su dvojice sa nalogom za tvoje hapšenje. Ne bi bilo zgodno da te mi predajemo, nego očetaj sam, lepo, razumeš? Jer se samo traži povod pa da nam ukinu autonomiju. Pa to su izmišljotine. Ljudi, pa vi verujete, o Bože, pa vi ste kao deca koji veruju u sve. To oni mene iz političkih razloga hoće da sklone sa čela ove bure koja se podigla. Jer ja sam idejni vođa svega ovoga. Njima je lako sa vama, slabićima, koji samo sedite ovde i pregovarate. A plaše se ovaki kao što sam ja, jer smo spremni da jurišamo na bajonete. Znaju oni na koga su udarili. Vi ste evolucionisti, a ja sam pravi marksista revolucionar. Pa ti si marksista naivac. Kad sam ja studirao Marksa, vi ste svi ovde kurcem brljali po pepelu. Zato ja vama smetam, jer sam ja izvorni marksista, a vi ste uobraženi marksisti intelektualnog tipa. Šta ste zamajao s njim? Sad ću ga izaći napolje. Čekaj. A šta misliš da napravimo jedan pravi bum? Kakav bum? Pa tako da postupimo gevarinski. Da jedan iskoči na grudobran, pa makar platio i glavom. Znaš, ti si za nas suviše oštar. Moraš malo da se ohladiš. I se sećaš kad je Che Guevara poginuo na Andima, kako je to odjeknulo? Evo, da se ja, kao skršeni sin radničke klase, bacim s krova. A vi zovite, reditelje, snimajte. U pitanju je taktika. Stav akcijnog odbora je da se ne izlazi na ulice. Ovo su mirne demonstracije. Znači, vama policija komanduje. Slušaj, ako nećeš milom, onda ćeš silom. Vodi ga! Čekaj. Sutra će vama da izmišljaju i nameštaju požare. Da ste vi tukli miliciju, a ne ona vas. Ma čekajte! Čekaj!
Opraštajna poema. Šta kažeš? Svi moji ideali, veliki i mali, sa mnom su se skupa u groblje survali. Želja, znanja, ljubavi i nauke, ja osetih samo patnje, samo teške muke. Uništen sam ja od lekara i ostalih idiota, osetio nisam lepoga života. Živeo sam teško, bedno, tanko, svi su bili gori nego Franko. Vreme za eksploatisane i eksploatatore promenilo se nije. Treba nova revolucija da se diže, nova krv da se lije. Na, it's a game.